Večeras u emisiji Pitanja gledalaca došlo je do kratkog verbalnog sukoba između Anabele Atijas i Marka Miljkovića. Povod za to bilo je pitanje upućeno Miljkoviću koje se odnosilo na njegov uticaj na Lunu Đogani. Uspeo si da odvojiš Lunu i od majke, puneći je glavu kako je niko ne misli dobro i od prijatelja. Sada ti i Gagi smeta, šta ti hoćeš? Glasilo je pitanje. Niko mi ne smeta, ja nikada nisam postavljao neke ultimatume da se odvoje od Anabele. Ni u jednom trenutku sa Lunom nisam navodio na tu priču, neka misle tako, rekao je Marko, a zatim je progovorila i Anabela. Neću da krivim Marka u ovom slučaju, jako zameram Luni, mnogo sam tužna, naučit ću da živim bez nje. Luna je sinoć pitala Marka šta sam ti ja uradila, on je rekao bio si na njenoj strani. Verujem da je to dovoljno da me ne pogleda ceo dan, da mi se ne približi, od mene je odustala i ja ću to ispoštovati, iako mi se srce kida na 1000 komada, dodala je Atijasova. Možda su gledaoci to protumačili, jer sam rekao da je Anabela protiv nas, a Gagi je strogo za nas. Možda su zato protumačili. Luna ne bi trebalo ni na čiju stranu da stane. Kada imamo Anabela i ja problem, treba sami da ga rešimo. Kao što ni Gagi i Anabela ne treba da teraju Lunu da se meša i potvrđuje njihove priče. Da, rekao sam je sinoć da je stala na stranu zbog one priče o fanovima, nadovezao se Marko. Luna preteruje, mislim da ima hitnu potrebu za razgovorom sa psihijatrom. Plašim se za nju. Možda nikada neću biti u korektnim odnosima sa Markom, ali neću uticati na tu vezu. Ona je sama navukla taj hejt svojom pričom o njemu, a i ono što sam ja gledala, to se nikada neće promeniti. Osim ako ne pokaže dobru nameru, istakla je Anabela.